Mislim da se može nečemu boljim nadati do kraja. Efekat pune dvorane protiv Galatasaraja loše uticao na ekipu, to je evidentno. Noge su se ocekle, nije to bila zvezda koju smo gledali u većem delu sezone. Pobeđen je MZT, koliko znači ta pobeda na polju povratka samopouzdanja posle tri uzastopna poraza? Pa svaka pobeda jednoj ekipi znači za podizanje i motiv dalje, da radi još dalje. Naravno, uz dobar trening i trenera Vukojičića koji je sigurno podigao formu, ja očekujem večeras jednu lepu predstavu. E sad, da ste vi u poziciji da igrate ove večeri, da ste u poziciji Ace Petrovića, šta bi forsirali, sporiju ih? Ali normalno, kao i svaki profesionalac, ušao bi u utakmicu da se dobije utakmica, tako bi rekao i svojim igračima, igralo bi se dug napad, sigurno, mirno, bez obzira kako zvezda krene, da li to bude da povede 10 razlike, igrao bi svoju igru i trudio bi se, normalno, da ovi spoljni igrači nose celu utakmicu. Tu i sa kontra strane. I za mene i čujete, atmosfera je veoma dobra, veoma kvalitetna, dvorana će biti puna, a na Zvezdi je da pokaže da li u takvim uslovima može da nadoknadi veliki deficit iz Kazanja i ponavljam pre svega da pobedi i time ostane u igri za plasman u četvrtfinale TSKA Pionir.